gospodin Dejan Vukelić, urednik portala Objektiv. Dobro vam jutro i dobrodošli. Gospodin Sveta Vujačić, advokat. Dobro jutro i vama i dobrodošli. I gospodin Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, mi od jutros negde i pominjemo i pričamo i mnogi su začuđeni, mnogi su, ajde da kažem, i verovali da do ovakvih stvari i može da dođe, možda su čak i poslali neku vrstu upozorenja. Ajde mi da krenemo iz početka pa ćemo i doći upravo i do ove glavne teme, ali da čujem, evo, gospodin Vukeliću, da krenemo od vas. Ovo je nešto što je poslalo jako lošu sliku Evropi, svetu, ta razjedinjenost koju smo imali prilike da vidimo i u Skupštini je nešto što može i tekako da košta Srbiju. Pa znate kako, ajde da kažem, Skupština je jedno i u Skupštini bi sve stranke koje sebe još i nazivaju državotvornima morale da pokažu u ovakvim trenucima, ovako sudbonosnim trenucima za zemlju, da pokažu nešto što je, da shvate važnost države naspram stranačke politike, naspram dnevne politike i tako dalje. To se nije desilo. To smo imali priliku svi da vidimo. Međutim, ovo što se desilo prekjuče nešto drugo. To su grupacije koje, ja mislim da sa takvom politikom, sa takvim programom nikad ne bi ni mogli da uđu u Skupštinu. Međutim, oni su imali očigledno podršku ovih parlamentarnih stranaka o kojima smo pričali na početku. Dakle, to su ekstremisti i ovo što se desilo, znači ta vrsta pretnji državnom vrhu, pozivanje na rušenje ustavnog poretka, ja da vam budem iskren, naša policija je reagovala vrlo, vrlo umereno naspram onoga kako bi na takve stvari reagovale policije svuda u svetu, u zapadnoj Evropi, koja je, da kažem, neka referentna tačka demokratije koje svi teže. Znači, mnogo imali smo prilike da vidimo te scene kako tamo policija reaguje. Naša policija je reagovala ozbiljno, odmereno, efikasno, odgovorno. Osim tih ekstremista, niko nije povređen, ništa nije polupano po gradu i to je nešto što policija treba i da nastavi. Ja bih samo, ne znam, evo tu je gospodin Vujačić, on je pravnik, advokat. Ja bih za ovakve stvari, ja ne znam kakva je kaznena politika, on će moći možda više da kaže, ali ja bih je maksimalno pooštrio i ova, razumete, nije ovo samo pozivanje na atentat na predsjednika, na rušenje ustavnog poretka, ovo je očigledno bila akcija koja je spremana je realizacija. Tog jutra je uhapšen čovjek sa karabinom, sa snajperom, sa nekim antipancirnim mecima i tako dalje. Ja to ne bih tretirao samo kao pretnju. I još je rekao, spremni smo da idemo do kraja. To je najveći problem i zbog toga smo osujećeni. Kao osujećeni pokušaj praktično državnog udara, ubistva predsjednika, visokih državnih funkcionera i menjanje ustavnog poretka. Da, evo, gospodine Vujačiću, ajde, i nametnulo se negde pitanje. Svakako apelujemo da se najstrože kazni bilo koji vid ekstrema, ali ovo je nešto što je stvarno, opet ponavljam, poslalo jednu potpuno deformisanu sliku. Pogotovo kada govorimo o jednom ozbiljnom pitanju koje je, možemo slobodno reći, najznačajnije za Srbiju. Ovo za mene, kao advokata koji radi krivično procesno pravo već 40 godina, ne hvalim se s tim, žao mi je što nisam samo 10 godina, bio bi inače mlađi 30. Ovo je za mene bio pokušaj, klasični pokušaj državnog udara i ubistva predsjednika države. Ovo nije prvi put, razumete, da se dešava. I nisu oni džabe izabrali da to bude na dan državnosti. Sve to ima svoju simboliku. Podsjećat ću vas, ako niste vidjeli, a ja sam video, 4, po znakom navoda, državotvorne stranke, parlamentarne stranke u Skupštini Srbije su bili učesnici tog pokušaja, na sreću, pokušaja državnog udara sa svojim liderima. Ja ne znam kako te ljude nije sramota sutra, prekosutra, da dođu na zasedanje Skupštine Srbije, jer oni od te Skupštine primaju platu, i to dobru platu. Ja to govorim odgovorno, jer sam i ja narodni poslanik i znam i kolika je plata i tako dalje. Znači, ljudi koji iz budžeta Skupštine primaju platu, oni dolaze da izvrše državni udar i da ubiju predsjednika države. To treba nazvati pravim rečima, razumete? E sada, za sada, do sinoć, pravna kvalifikacija za ovo trojicu je bila član 309 Krivičnog zakonika Republike Srbije koji predviđa kaznu zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. To je ko pokuša, postrekava, nagovara, učestvuje da druga lica izvrše državni udar ili ubiju predsjednika. Međutim, ovo je daleko od toga. Ima član 308 Krivičnog zakonika koji kaže ko pokuša da izvrši državni udar ili da ubije predsjednika, tu je već kazna drugačija. Tu je kazna od 3 do 15 godina. Da li će doći do prekvalifikacije? Ja ne znam, jer sada je to još uvijek u istražnom postupku. Ja, koliko znam, danas će se sašati ta trojica. Za ovog četvrtog koji je nesrećnika, koji je stavio snajper sa optičkim nišanom u kola. To smo svi vidjeli, je li tako? Tu nema činično stanje utvrđeno ko vrata. Pravna kvalifikacija je jasna. Njemu preti kazna zatvora od 3 do 12 godina. To je sasvim pristojna kazna. On mora da govori samo na jedno jedino pitanje. Šta je hteo i koja mu je bila namera kada je stavio snajper sa optičkim nišanom u kola? Koga je on hteo da ubije? Jednostavno mora da odgovori na to pitanje. I policija je po meni trebala da ga pusti. Razumete? Da ga prati. Policija njega je pratila odavno. Da vidi gdje će on doći. A došao bi kod predsjedništva. Kod zgrade predsjedništva, to je više nego jasno. Međutim, moram da pohvalim, pošto sam donekle iz daleka učestvovao u toj celoj akciji, razumete, načelnika Beogradske policije, Veska Milića, moram da ih imenujem, razumete, te ljude koji rade, niko ne imenuje, višeg javnog tužioca Nenada Stefanovića, normalno Batu Gašića, ministra naše policije, Bulina, direktora BIA i njegovog načelnika koji je veliki posao odradio, to je Marko Parazanović. Ti ljudi su rasturili njih bez ikakvih žrtava, kao što ste vidjeli, niko tu nije ni povređen. Ova tri huligana su privedena, danas će biti saslušana, biće im po meni određen pritvor, pa ćemo dalje vidjeti šta će biti i kako će biti. Da, evo, gospodine Milovanoviću, Srpski telegraf ima jednu fantastičnu naslovnu stranu i bavit ćemo se i time, s obzirom na to da ste i vi onako poprilično dosta o tome govorili i da ste, radi se o spisku sportista koji rade za službu. Jedna vrlo interesantna tema, ali pre toga evo da upitam i vas za analizu. Dakle, ovdje je stvarno u pitanju ne samo, pričamo sad i o bezbednosti, to nam je također bila isto tema. Bezbednost civilnih građana, kakva se slika šalje. Također pomenut ćemo i posetu našeg predsjednika. Šta će se sve tu dešavati? Da li će se možda nastaviti pritisci? Ali pre svega toga, evo da čujemo vaše mišljenje o svemu ovome što se događalo 15. februara. Pa, kad krenemo od Skupštine i onog trenutka kad su ove stranke koje su htjeli da linčuju predsjednika faktički najavile nasilje na ulicama tako što su i u Skupštinskom domu nasrtali na predsjednika države, bili spremni da se tuku, pretili, doneli one transparente koje su pripremali unapred. Znači, vi ste prosto mogli da očekujete nastavak toga, jer to su te iste stranke koje su organizovali ovaj protest i još uz njih je tu i ova Narodna stranka, a boga mi i ove tajkunske stranke su aplaudirale. Znate, kada pogledate sad snimak, ja sam gledao te snimke iz različitih uglova iz Skupštine, kada su ovi nasrtali na ovi takozvane patriote SJ, kada su nasrtali na predsjednika, ove demokratske stranke pod navodnicima su ustale, aplaudirale i navijale. Znači, neki su i učestvovali, a neki su navijali. Tako da vi prosto vidite da u toj mržnji prema predsjedniku Vučiću se ujedinjuju vrlo brzo, bez obzira na to kakvi su im politički stavovi, kakvi su im ideje. Kažu da su na stranu stavili svoju političku ideologiju i da im je jedina ideologija zapravo da... To smo vidjeli kad... Da sluša Vučića. Vi kad imate Boško Obradovića koji je dojuče, bukvalno dojuče, sedeo sa svim tim strankama, Narodnom, SSP-om i ovim tajkunskim strankama, koje imaju ideologiju i programske ciljeve nekakve potpuno suprotne od njegovih, a on je bio s njima potpisivao onaj sporazum sa narodom, da bi se sad vratio ponovo kao na desno. Znači, vi prosto vidite, tu nema nikakve politike, da je sve samo puki interes. Može da budeš i levo i desno, i u centru, šta god, daj šta daš, samo da se napadne Vučić i da se uradi nešto, da se dođe na vlast na bilo koji način. E sad, ovo treba posmatrati, ovo nasilje, prvo kroz organizaciju ovih stranaka, drugo kroz pomoć s polja. Znači, to je jako bitno da se kaže. Postoje informacije i naših službi, i policije, i ministar Gašić je vrlo involviran u sve to, to znam pouzdano, i cela ekipa načelnika koja se bavi time, gde su ispraćeni ljudi koji su donosili novce za što u kešu, ili najčešće u kešu, za različite akcije. Tako da vi imate upliv s polja u sve ovo koji ima interes da se u Srbiji na svaki način zaustavi bilo kakav proces, da Srbija ostane u nekom procesu, u nekom stanju da ništa ne preduzima, da prosto čeka sutra, ne znam, i rešenje Kosova i svega, da prođe još mnogo vremena. Čak i ambasador ruski to rekao u nekom polupretećem tonu, da treba da se čeka i tako dalje. I sada ako vi imate ove stranke koje vam kažu da se ne pregovara sa Zapadom, evo sad predsjednik ide u Nemačku, znači ne treba da ide u Nemačku, treba da sedi i da čeka da mu dođe, ne znam, ruski ambasador, ne treba pregovara sa Zapadom. Kako su rekli i ranije ljudi koji su ovde gostovali, i pregovore smatraju isto. E sad gledajte, kada imate takav stav, ljudi neodgovorni koji to kažu, a preživjeli smo pre 20 godina šta smo preživjeli vezano za bombardovanje i celu tu spiralu užasa koje su naše generacije ljudi ovde preživjele, onda vi znate da vas ti ljudi direktno guraju u raspad zemlje, u sankcije, u uvođenje viza, u povlačenje investicija i na koncu u rat. I to je prosto vidljivo. To ne treba neka velika pamet da se to vidi. Taj koji kaže nemate šta da pričate sa ovima sa Zapada u trenutku dok se vodi svetski rat, gde se lome koplja na mnogo većem nivou, taj ne želi ništa dobro Srbiji. Tako da, kada vidite sve te uticaje s polja, kada vidite realizaciju, kada vidite odabiranje datuma, odabir datuma i te pretnje koje su upućene predsjedniku Vučiću, onda vam je jasno da ti ljudi su spremni na svako nasilje, na svaki vid u stvari nasilja prema državi. I ono što je posebno bitno, vi ste imali u toj grupi ljudi i neke možda mlade ljude koji se ne razumeju u politiku, koji dobacuju, što se kaže, do toga samo do neke parole i to je to, i koji su došli iz nekog svog poluuverenja i uverenja tu, koji nisu, da kažemo, članovi stranaka ovih patriotskih SJ, nego su tu došli. Šta je suština? Prema informacijama koje mi imamo i u Srpskom telegrafu i na portalu Republika kojima se bavimo, je tu trebalo da dođe da se ovaj karabin iskoristi, ako ne da se puca na predsjedništvo, ako ne da se ubije, možda da se ubije neko od ovih mladih ljudi. To su je rekli da bi na kraju optužili vlast ili policiju. Ubije se sad, ne daj Bože, se ubije neki mlad čovjek od 20 godina koji nije u stranci. I onda se dobije slika, eto, vidite, ova represivna vlast ubija mladiće. To im je i bio plan, to smo imali prilike, jeste, to je bila ideja. I ako vi imate, ako sve to znate, onda vidite koliko je to opasno, koliko je to bezočno. Da, Vučić. Da, i koliko su bili spremni, znači, to je ona priča da su spremni da ubijaju se između sebe, odnosno da dođemo u situaciju da se ubija naš narod između sebe zarad nekog višeg cilja i na kraju krajeva zarad te vlasti. Što reče kolega Dejan, u Skupštini su pokazali da nisu državotvorni, to su antidržavne stranke koje su uradile takvu stvar da su pomogle Kurtiju, jer sa onim cirkusom koji su napravila i sa onim nasrtanjima... Samo su se sladili naši neprijatelji. Samo su pomogli Kurtiju i ovim neprijateljima srpskim da kažu, vidite kakvi su to divljaci. Znači, ako vi na temi Kosova nemate apsolutno isti stav, sve stranke ili svi ljudi treba da imaju isti stav o tome, a politikanstvom i politikom se bavite na svim drugim temima, ali ne možete na toj temi. Ali za ljude... I s tim završavam, za ljude koji su navijali za koronu, da bude što više mrtvih, i za ljude koji su navijali da se desi svako zlo u ovoj zemlji, ne bili na talasu toga došli na vlast, od njih drugo ništa ne možete ni da očekujete. Evo samo ako mogu, znači meni ovo što se desilo 15. ja mislim da je planirano da se desi i u vreme one rasprave u Skupštini kada je predsjednik podnosio izveštaj. Ideja toga je bila da nije bilo dovoljno ljudi i pa bila je, znači oni su hteli da bukvalno oteraju Vučića iz Skupštine onim pritiskom kad su krenuli ka njemu. Tu bi verovatno reagovalo obezbeđenje i ako bi njemu u život i integritet telesni, da kažem, bio ugrožen. Znači, oni bi po nekom pravilu službe morali da ga sklone tamo, pa čak i mimo njegove volje. Onda je bila ideja, tu su uključene kamere, direktan prenos na javnom servisu. Oni bi verovatno krenuli sa nekom pričom. Evo ga, izdajnik pobegao iz Skupštine, narode dolazi, nemamo više vlast, on je otišao iz Skupštine, zauzmite Skupštinu i tako dalje. Međutim, to se nije desilo tad, ali su ti događaji sasvim jasno bili inspiracija za ovo što se desilo nekoliko ili 10 dana kasnije. I ne samo inspiracija, mi smo imali tamo i partijske zastave Narodne stranke koja je, jel, trebalo bi da bude državotvorna stranka ili tako se busa u prsa, ali ovdje je važno da mi shvatimo, da ljudi shvate šta je državotvornost, šta znači briga o državi. Pa svi bismo mi sad, da ne razmišljamo o posljedicama, rekli, ma kakav, neću ni sa kim ništa da pričam, Kosovo je Srbija i tačka, Prizren je ko Kruševac i tako da. A šta su posljedice takve politike? Da li neko o tome, razumete, u tome se sastoji državotvornost. Ako mi to tako kažemo, odbijemo sve moguće pregovore. Koje su posljedice? Posljedice za građane, to građani treba da znaju. Evo, redom ću ih ja nabrojati. Prva je, znači, vratit će vam vize. Kogod sad slobodno i bez nekih velikih poteškoća putuje u zemlje Zapadne Evrope, više neće moći. Znači, morat ćete opet u redove u ambasade, pa pitanje da li ćete dobiti vizu i tako dalje. Drugo, povući će se investicije. Znači, prvo će biti zaustavljen dolazak novih investicija i povući će se investicije, recimo nemačke investicije, nemačke firme kod nas zapošljavaju, čini mi se, 100.000 ljudi ili će uskoro će biti 100.000 ljudi. To je 100.000 porodice. Tih ljudi rade za jako dobre plate, u jako dobrim uslovima. Tih 100.000 porodica troši novac. Ide u frizerski salon, ide, izlazi u kafanu i tako dalje. Prosto živi. Oni će ostati bez tog novca. To će lančano proizvesti pad svih uslužnih delatnosti. To je takav strašan udarac, šokantan udarac za ekonomiju. I ajde sada svi ti koji se busaju u svoja patriotska prsa, neka kažu nešto o tome. Kako će da reše? Ne, rekli su kao Vučić, plaši narod, neće nemačke firme da odu jer su dobile subvencije u ovoj zemlji, imaju benefit, imaju prihode i neće da odu. A onda šta ne kažu ljudima? Oni ne kažu ljudima da su nemačke firme osigurane od strane države i da država im preuzme bukvalno sve gubitke potencijalne. Ako im kaže, politika i biznis su jako povezani, što vidimo sada i na primjeru svetskog rata koji se dešava oko nas ili blizu nas. I kad im država kaže, idete, ići će za 24 sata, a država će da ih obešteti. Tako da je ta priča, smešna priča da kao neće otići. Da, da i te kako će otići. Strani investitori prate politiku svojih vlada kada je reč o tome i tu nema nikakve dileme. Oni će na mig da se povuku. Zaboravio sam jednu rečenicu, mislim da je bitna vezano za uopšte za šta je cilj protesta i zašto je bio protest. Kad mi analiziramo, taj protest je imao za cilj da se ne dozvoli Kosovu da uđe u Ujedinjene nacije, to ni ja ne dozvoljavam. Tako? Da se ne dozvoli nezavisnost Kosova, to ni ja ne dozvoljavam. To ni Vučić. To se uopšte ne dovodi u pitanje. Ne, šta je suština? To je jako bitno. Ako je u Skupštini, prvo su pokušavali u Skupštini, pošto pričamo o Skupštini, da kažu kako Vučić ne sme to da kaže. Pa kad je rekao to 10 puta. Rekao je 100 puta. 10 puta ili 100 puta, nije bitno koliko je puta rekao, ali mnogo puta je rekao. Onda ovaj protest se vidi da nije to, da gubi smisao, nego da je ovaj protest u suštini bio planiran isključivo zbog nasilja. To sam htjela i da pitam, gospodina Vujačića. Evo, pričali smo, rekli ste, u pitanju je režija, možemo slobodno da kažemo loša režija, a narod Srbije gleda jedan horor film. Evo, reću vam ja, suština svega, zajednički imenitelj svega ovoga što se dešava zadnjih 4-5 meseci je smena Vučića. Silom ili milom, razumete? Milom ne može. Jer Vučića njima, prosto sam ja poslanik, bili sam na toj Skupštini, kada su oni nasrnuli na predsjednika, razumete? I ja sam stajao u prvim, što se kaže, borbenim redovama, po znakom navoda. Njihovi istomišljenici, ali ja to pričam već godinu dana, ne reaguje se na njih. Pričaju da se Vučić piše u kolumne. Draža Petrović, recimo, Ljuba Stojadinović. Oni pišu u kolumne da je evidentno da se Vučić na izborima ne može pobediti, ali se mora naći neki drugi način da se on smeni. Koji je to drugi način? To je, nažalost, po njima da se on ubije. I pazite sada, tog dana, kada su oni nasrnuli na predsjednika u Skupštini, kada je raspravljeno o Kosovo, 2 dana, kada je on došao, oni su ga zvali. Da nije došao, oni bi rekli, ne sme kukavica. Kad dođe, što si došao, razumete? I tako on je došao i na svako njihovo pitanje... Bilo koja vrsta poteza je podložno kritici. On je odgovarao na svako njihovo pitanje. Vidimo, oni nisu bili s tim zadovoljni, razumete? Oni su bez ikakvog razloga ustali i pošli prema mestu gde je sedao predsjednik Republike i njegov savjetnik Ibiza Kojić. Hoću vam kažem, to je počelo ujutru, Skupština je počela u 10 sati, ali je u 8 sati ispred Skupštine. Bilo je jedno 100-150 ljudi, njihovih pristalica, razumete? Vijorila se zastava ovog Efendije Jeremića, razumete, Narodne stranke. On, jadnik, verovatno se plaši sada protesta koji će protiv njega se vodi u Americi, razumete? Što je dao mito da se lobira da postane generalni sekretar Ujedinjenih nacija i to nikom drugom nego Bajdenom sinu, je li tako? I sastao se sa najvećim albanskim lobistom. Jeste, i normalno, to se tamo sve plaća. Onda su oni u holu Skupštine organizovali novu S i N1. Dobro, ne moramo sad posebno da pominjemo. Održali su konferenciju za štampu, gde su najavili šta će raditi. Ali zanimljivo je ponašanje tih medija, izvinjam. Da, dobro. Oni su tog dana, 15. znači oni su imali maltene ujutru intervju sa organizatorom toga, da su mu dali ogroman prostor da on najavi sve ovo što se dešavalo uveče. Iako su tobože oni proevropski, protiv nasilja, nisu nacionalistički i tako dalje. Sinoć je recimo na Novoj S gostovao niko drugi nego ministar u vladi Kosova, Rašić. Nesretni Rašić. Zlo srpsko, razumete? Naš ministar, kao što znate, ne može da uđe na Kosovo, a ne da gostuje na njihovoj televiziji. Eto kakva je razlika između nas i njih. Dobro, da sad, mislim, svako ko radi i šta radi treba da se zapita da li može mirno da spava, obraz i čast je ono što je najvažnije da svako od nas ima, tako da uopšte nema potrebe da im dajemo nešto preterano medijski, ne značaju, ne zaslužuju. Ali imate, izvinite sad, imate ovo što je Sveta pomenuo, recimo Narodnu stranku, vi imate poziv od Gajića, njihovog funkcionera koji poziva ljude na protest i onda to retvituje Vuk Jeremić koji se bori za Kosovo. Onda vi stanete i razmišljate, čekaj, je li to ovaj Vuk Jeremić koji je dobio hvala Vuče u gazeti šiptarskoj za ono što je uradio za Kosovo više nego njihovi političari? To je ovaj Vuk Jeremić koji je davao novce u Americi lobistima nezavisnog Kosova i nije mu bilo gadno da sa njima radi zarad svojih funkcija ili funkciju Ujedinjenim nacijama, da njih puni novcem. To mu nije bio problem nikakav dok oni obezbeđuju nezavisno Kosovo. I taj čovek sad vas poziva kao na protest rušilački da sačuvate Kosovo, a pored njega ovi svi koji su bili i koji su se krili dok se... Pored njega političari koji su se krili, koji su bežali u Rumuniju, koji su... Gledao sam Tadića, kaže, ja sam išao u Rumuniju da branim Kosovo. Ne, išao si u Rumuniju, si pobegao kao zadnja kukavica. Dobro, nećemo sada svakog, dobro, okej, nećemo, imamo ovdje i malo značajnije stvari za komentarisanje, to je evo upravo poseta našeg predsjednika Nemačkoj i negde se i nameće pitanje šta možemo da očekujemo, da li će biti još jači pritisci, jer uvek kada razgovaramo sa svetskim zvaničnicima, mi, ako smo ispunili sve što je do nas, uvek su tu neka dodatna očekivanja i neki dodatni uslovi. Šta očekujete evo konkretno nakon ova 2 dana? Pa ja očekujem kulminaciju ili ubrzanje pritisaka prema Srbiji svakako vezanih za nekakvo rešenje na Kosovu s obzirom na to da Zapad, taj kolektivni Zapad gubi strpljenje zbog činjenice šta se dešava u Ukrajini, odnosno zbog pomeranja na tim linijima fronta, ali ne sad je konkretno šta se desilo u Bahmutu, odal se Rusija pomerila, ruska vojska malo ili ne. To sad nije toliko bitno koliko je bitno da se Rusima i Putinu izbio argument vezan za paralelu između Kosova i ovih odcepljenih republika koje je on odcepio u korist Rusije. Oni sad hoće da naprave dogovor koji će Srbija da potpiše sa Kosovom, sa takozvanim Kosovom, sa lažnom državom i da kažu sutra, eto, to više nije na stolu, to je rešeno između tih naroda tamo i to više nije otvoreno pitanje. To nije isto kao ovo. Neće Vučić to nikad potpisati. E sada, pošto će te pretnje da budu sve jače i sve teže, ja očekujem i različite vrste pritisaka i sa zapada. Znate, ovdje se može desiti da vam sutra i sa neke druge strane se organizuju nekakvi protesti koji su već bili organizovani. Pa se setite kako su vam dolazili ovdje ti sad drugi izaslanici sa druge strane sveta koji su govorili kako su zabrinuti za reagovanje naše policije. A u to vreme, recimo u Americi se ubije ženu kao psa na Kapitolu. Znači, ubio je onako, pucao je čovjek u vrat i ubije. I onda oni su zabrinuti kod nas, a kod nas nema nikog povređenog sem policajaca kojima su polomljene noge. I sve tako. I sve što, svo to licemirje koje mi gledamo i koje treba da budemo svesni, mislim, predsjednik Vučić jako toga svestan i on ima veliko iskustvo i nagledao se tih sastanaka i tih pritisaka. To mislim da ti pritisi na njega ne utiču i on, što se kaže, ne radi na to. Ali svakako, kad pogledate sastav diplomata i političara koji dolaze u Nemačku, vi vidite prosto iz sastava da dolazi vrh, što se kaže, iz tih zemalja i da je očigledno na stolu da će biti pritisci koji će kulminirati i da će Srbija biti pritisnuta da, što kažemo, što brže uradi neke rezultate, a opet mi se držimo zajednice srpskih opština koja je potpisana Briselskim sporazumom i dok se to ne ispuni, ja mislim da Srbija ne može ni da pregovara ni oko čega drugog, tehničkog. I neće, upravo to je. Evo, gospodine Vukeliću, šta vi kažete, značajno je. Svaki pregovor je zapravo, i kao što je naš predsjednik rekao, bolje da pregovaramo 100 godina nego jedan dan da ratujemo. Ali evo, i kao što je gospodin Milovanović rekao, očekuje nas prilično, pogotovo kada je uzmemo u obzir ko će sve biti i ko sve dolazi, očekuju nas pritisci. Ja mislim da, evo, jedino što mogu da kažem, ja ne bio u koži Vučiću. Da sam ja na njegovu mestu, ja ne bih znao šta da radim. Koliko frontova, konkretno, naš predsjednik se bori sada? Znači, vi imate, znači, sve se dešava i ne dešava se slučajno u nekoliko dana. Imate ovaj užasan pritisak unutrašnji, pretnje ubistvom, državnim udarom u samoj Skupštini, verovatno pod, da kažem, patronatom i finansijama obaveštajnih službi sa istoka. Onda imate ovaj sastanak koji, ja mislim da tu nema, ajde da kažem, nema dalje od tog sastanka, pošto dolazi Antony Blinken, državni sekretar američki. Dalje od toga je samo Biden, koji sada, da kažem, ako nije to ni tajna, vrlo upitnih kognitivnih mogućnosti, on verovatno nikad ne bi ni učestvovao u tako. Znači, ovo je sam vrh. Ovo je, znači, sa vrhom američke države pregovarate o konačnom rešenju. Istovremeno imate, juče čini mi se, izjavu Aljbina Kurtija, koji kategorički ponovio da je protiv zajednice srpskih opština, da je to za njega, ne znam, apartheid, i najavio novi rat. Jeste. Najavio mogućnost novog rata. Znači, Vučić sad odlazi tamo, sastaje se sa vrhom američke države. U Beogradu ima... Dolaze i Britanci. Da, dolaze i Britanci. To smo istakli. Ima pretnju ratom na Kosovu i u takvim okolnostima, znači, mora da razmišlja o budućnosti Srbije. Pa ja stvarno ne znam, eto, ja kažem, ne bio mu u koži, a opet sam nekako siguran da će on naći neki izlaz i da će naći neko... najbolje moguće rješenje, pre svega za svoju zemlju. Pogledajte samo i narativ ovih tajkunskih medija. Evo sad, kad ogolimo stvari i kažemo, ok, oni bi trebalo da podržavaju nekakav dogovor. Tako, to im je agenda, to mi sve gledamo već godinama, kako se samo time bave i pokušavaju na svaki način dovode sagovornike koji pričaju da je Kosovo nezavisno odavno. Znači, imaju prosto tu agendu. I sada, kada se kada se pojave ovi koji ovi desničari koji napadaju Vučića, oni odjednom daju prostor njima. Odjednom oni gostuju kod njih. Do juče su o njima govorili sve najgore. Da je to ološ, otprilike zna kad se... Ekstremisti, da su to ludaci nekakvi. Sada ti ludaci svi su svaki dan kod njih na televizijama i govore i pričaju. A pored njih sedi recimo neki Ćuta ili neki Jeremić koji sad deluju kao... mali u odnosu na ove uvrede koje ovi isporučuju. Hoću da vam kažem, znači, nema nikakve ideologije, nema ničega, nego samo ako baciš kamen na Vučića, šta god da si pričao. Znači, nije bitno. Čak i, mislim da bi ovo Gajića o kome sam pričao vratili na N1 što ga izbacio Šolak zbog... A nećemo, molim vas. Izbacio ga zbog golfa. A kad bi malo jače pljuvao Vučića, mislim da bi i njega vratili po potrebi. Ako bi, recimo, ponao neku pušku, sigurno bi dobio prostor tamo. Znate šta, ja se opet držim, evo, gospodine Vučiću, reći... Evo, samo mogu da kažem, neću... Ne, svako treba da radi kako smatra da treba i da uvek računa da je obraz taj koji će ukaljati, zato ih ne želim. Moramo da kažemo kako radi, da ukažemo na licemerje. Ja sam siguran u tri stvari. Mi nemamo šta da ispunjavamo prema šiptarima. Šiptarima to nije pogrdan naziv. Ja imam presud u sudsku, pravosnažnu, u kojoj piše da šiptari nije pogrdan naziv. Razumete? Dobro. Reći šiptar za Albanca. Znači, prema šiptarima mi nemamo šta da ispunjamo po Briselskom sporazumu. Mi smo sve ispunili. Oni moraju da priznaju zajednicu srpskih opština. Vučić, apsolutno sam u to siguran, od tog zahteva neće odustati. Drugo, Vučić nikada, eto, ako ja budem pogrešio, ja više nikad neću doći u ovaj studio, Vučić nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Ja sam u to 100% siguran i nikada neće biti saglasan da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Eto, te tri stvari. To ne može, može dođi Bajden, može dođi kogod dođe. A šta vi kažete, gospodine Vujačiću, vezano za ovu posetu i za pritiske i za sve ovo što... Komentarisali smo Nemačka i posebno smo istakli Veliku Britaniju, a negde toliko je jasno ko su nam glavni, ajde da kažem, neprijatelji u Evropi, barem kada govorimo o kosovskom pitanju, upravo Nemačka i Velika Britanija. Ja vidim za mene je dobro što se to održava sa tim ljudima izuze Velike Britanije, razumete? Dobro. O njima mislimo sve najgore kad je Srbija u pitanju. Jer nama ništa gore ne može se desiti nego što je sada, kada je u pitanju Kosovo, razumete? I ja mislim da oni imaju neku volju, svi ti oni zajedno, ja ne znam da ste obavešteni. Potpisan je sporazum između Amerike i Srbije o uspostavljanju oficira za vezu. To je veliki pomak. Razumete? U odnosima između Amerike i Srbije. I ja mislim da će iz te konferencije nešto dobro da izađe za nas, a loše za Kurtija. A to što Kurti kaže da on ne priznaje ovo i da on neće da prizna zajednicu, što je lepo rekao jedan američki državnik. Biće sa ili bez Kurtija? Biće, kaže, ona će biti sa ili bez Kurtija. Znači, zajednica srpske opštine će biti bez Kurtija. Moramo da pomenemo i ovo što sam obećala da ćemo pričati u nastavku. Gospodine Milovanoviću, vrlo, vrlo interesantno istraživanje, vrlo interesantna tema. Spisak sportista koji rade za službu. Evo da nam objasnite samo o čemu se tu tačno radi, pa ćemo i pročitati neke delove i to prokomentarisati jer je vrlo zanimljivo. Samo jedan minut, 30 sekundi hoću da kažem ovo, pošto ste pomenuli Nemačku i Francusku. I Britaniju, da, u stvari, pardon. Nemačka i Francuska, pre svega Nemačka koja treba tu da vodi pregovore oko Evropske unije, se pokazala se u ovih 10 godina kao nesposobna, u kom smislu. Nisu ništa značajno uradili i onda se pojavio stariji brat Amerika koja je preuzela taj proces i kako vidimo ona ga i nekakve rezultate koji se isporučuju na terenu, da li je to da se pomere izbori, da se obuzda Kurti, da se pomeri priča oko tablica. Sve je to uradila američka diplomatija, a ne evropska. I tu je sad problem što oni svesni toga da nisu ništa uradili, sad i oni pokušavaju da pokazuju mišiće na nama. Jer ovaj veliki brat to već radi bolje od njih, a u isto vreme imate Britance koji čekaju sa strane ili su aktivni na terenu i koji će uvijek napraviti neko zamešeteljstvo da pokažu kako je Evropa nesposobna jer su izašli iz te Evropske unije. Tako da je to jedan nivo i to je različito od Angele Merkel. Jer dok je bila Angela Merkel, sve je bilo drugačije. I po pitanju Kosova, i po pitanju Rusije i rata koji se danas vodi. To sam hteo da kažem da je ta razlika evidentna u to vreme i danas. A što se tiče ove teme, mi se bavimo temom koja je, mislimo, ono kao... Neko će reći kao James Bond, ali u suštini tema... Pa nije, evo, ima toliko činjenica koje su logične. Ima toliko činjenica i vidi se ko su različiti iz različitih struktura sportskih, gde se sport danas koristi naravno i kao diplomatija i kao obaveštajni rad i kao sve na kraju krajeva i sve firme koje vam dolaze negde ili... Oni još na početku karijere i trenere i sportski igrače i sve ljude koji su, mogu slobodno kažem, jedno oličenje morala. To su sportisti koji promovišu najbolje, koji nas promovišu svuda u svetu na najbolji mogući način. E, upravo su oni meta baš zbog svega ovoga što sam nabrala. Naravno, zato što vi imate različite načine da nekog vrbujete. Znači, možete najčešći način je da taj upadne u neki problem, da mu nađete problem, pa se vi onda pojavite da mu rešite problem. Da li je to finansijski način? Automatski vam je dužan. Da li je to na finansijski način ili neki pravni način ili neki drugi način i onda na taj način krenete jednom, drugi put, treći put i onda ta osoba nekad i nesvesno ili svesno kreće polako da izvršava neke stvari koje vi dajete i onda ulazi u tu celu spiralu i mrežu. Ulazi u kolo iz koga nema izlaska. I nema posle iz toga izlaska. Posle ste tu stalno, dokle god se od vas traže, vi ostajete tu da radite, izvršavate zadatke. E sad, postoje različite stvari. Postoje oni koji rade za novac i koji su... Imate tu i priču o ovim duplim obaveštajcima. Evo sad je aktualna serija Vera, pa iz Drugog svjetskog rata, pa i tu može da se vidi kako to recimo izgleda u jednom delu. Ali imate one koji to rade za novce, a imate i ljude koji su patriote i koji bi radili za srpsku službu bez novca. Ima takvih ljudi. Znači, ne rade oni za novac. Oni rade iz duboko patriotskih razloga za svoju zemlju i svaki potez koji negde... bilo gde nam nekom meridijanu svetskom učine za dobrobit svoje zemlje. Tako da te ljude treba odvojiti od ovih koji su tu isključivo zbog nekih interesa ili su naterani da se bave različitim obaveštajnim radom. Da, evo, nažalost, istaklo nam je vreme. Ne znam da li ste želili možda jednoj rečenici nešto da dodate za sam kraj. Za sam kraj ja sam u vezi ove posete našeg predstavnika Vučića. On je za mene politički genija. Mislim da se mi razumemo. On neće doći, a da nešto ne uradi u Nemačkoj. Vidjet ćete. On će nešto uraditi što će biti mnogo bolje nego što je danas. Tako da narod u Srbiji nema čega da se plaši. To je ono što je najvažnije. Razumete, vidjet ćete. Evo imam jednu rečenicu. Ja se plašim ovih naših ekstremista ovdje. Ne plašim se. Sad je vrh vlasti. Je donao čvrstu odluku da se primenjuje zakon prema svima. Što znači da će svi ići u zatvor. Nema više. Mi smo do sada njima gledali kroz prste. Oni su svašta radili. Znate i vi sami šta sve radili. U jednoj rečenici samo izvolite. Evo vidite, u političkom smislu na tom desnom polu, desno su vam te patriote lažne, nakon navoda koji se često referišu da više vole Rusiju nego Srbiju i koji su spremni na različite stvari. Levo su vam ovi prozapadni koji bi potpisali Kosovo do Mladenovca, ako im se to kaže, a u sredini vam je ostala Srbija, srpski narod i Vučić. Ja bih samo još jednu rečenicu. Ja pozivam građane samo da zamisle, upoznati su sa svim akterima na političkoj sceni i opoziciji i tako dalje. Neka zamisle bilo koga osim Vučića, da sad ide na ove pregovore i da on tamo postiže nekakav sporazum. To bi bili poslednji pregovori. I ako mogu, neka to zamisle, ako mogu, neka večeras mirno zaspavaju. Pa to nije cirkuska predstava, to je politička predstava. Hvala vam najlepše na gostovanju, na izdvojenom vremenu i na svim informacijama.